Ono je peta patrola koju sam video u poslednjih sat vremena. Zar ti momci nemaju pametnija posla? Da, kao na primjer da jedu. Znam, jadni mali, gladan si, zar ne? Cijela vojska vanzemaljaca juri za nama, a ti pričaš sa svojim stomakom. Pa on priča sa mnom. Kaže, hrana, hrana. Trenutno nam je više potreban plan za bekstvo. Moramo da odemo sa ove planete brzo i tiho. A to znači krijumčarenje. Mislim da znam za jednu dosta zapuštenu kafanu u kojoj možemo da nabavimo prevoz. Zvuči kao plan. Vodi nas, profesore. Generale Blank, sve jedinice su u stanju potpune pripravnosti. Viz fotografije stvorenja sa druge planete i fugitoida su polepljene po celom gradu. Naći ćemo ih. Bolje bi bilo da ih nađemo, što se mene tiče. Možete da uništite 4 stvorenja sa druge planete, ali mi dovedite tog fugitoida. Razumem, generale. Govori. Još uvek ni traga od fugitoida, komandante Mozar. Ali naći ćemo ga. Inače, čini mi se da teleportal vredi mnogo više od onoga što ste mi platili. Tvoja poklepa mi je odvratna. Ipak, dobit ćeš novca koliko god poželiš. Republika Triceraton će imati taj teleportal. To će da nas učini velikim pobednicima. Moram da dođem do tog fugitoida. Ovo mesto ne liči baš na tebe, profesore. Mnogo volim honibijanski začinjeni sir koji služe ovde. Ili bar, nekada sam voleo. O, svemirska pizza! Kakva misao! Ne možemo tek tako da uđemo unutra. Naše slike su svuda. Možda je vreme za ninjitsu tehniku prerušavanja. Ne mogu ovo da obučem. Ne mogu! Što? Baš ti pristaje. Ove boje se ne slažu sa mojom trakom na glavi. Ovo je modna noćna mora. Majki, tamo se nalazi hrana. Hrana! Nadam se da je vredno ovoga. Ha! Stomačiću, ti i ja idemo na žurku. Ha! Izvinite, konobar. Želim isto što i on. Neobično pikantno. Ej, lepotice. Jesi li ti počeo da radiš ovde? Ili ja te odmerao? Ja ne radim ovde. Ti si nova, to mi se sviđa kod žena. Pa, koji je tvoj vis zaštitni broj? 555, udaraca u glavu. Uvijek!
Hello? Ja zovem vezama za ona zelena stvorenja sa druge planete i Fugitoida. Generale, Fugitoidi i stvorenja sa druge planete su viđeni. Pa, konačno! Neka sve jedinice krenu! Odmah! Zaista verujem da će ova fina gospoda da nam pomognu. Možemo mi bolje. Stanite svi u ime federacije! Čoveče, na ovo mesto može baš svako da uđe. Sklanjaj se s puta, prolaz, brdaj! Zadnja vrata, hajde! Ti, vraći se unutra! Ne bi valjda udario jednu damu? Ali znaš, dama bi mogla da udari tebe! Samo tako, devojko! Nemoj da me mrziš zato što sam lepa. Vojnici, u napad! Čuo sam da je hrana veoma pikantna. Fascinantno. Ne bi trebalo da bude teško da se nađe prekidač za paljenje. O Bože, okolili su nas. Uklonite ovo đubre s druge planete, ali nemojte da ciljate Fugitoida. Nađite Fugitoida. Uništite ostale. Do pobede! O Bože! Čoveče, ko je zvao dinosauruse? Triceratonci, okrutna i ratoborna rasa. Oni su zakleti neprijatelji federacije. Uopšte mi ne pada na pamet šta oni rade ovde. Generale, napali su nas triceratonci. Ponavljam, napali su nas triceratonci. Triceratonci, na planeti Federacije! E, ovaj put su preterali! Izbacite ih! Razumem, generale. Mi pokušavamo, generale. Potreba nam je izlaz odavde! Konačno, uspeo sam! Solidna konstrukcija. Ukrcavajte se na Ninja Express! Pazi! Momci, pogledajte! U pomoć! Upadili su me roboti! Generale, triceratonci beže sa Fugitoidom. Ako triceratonci dođu do teleportala, to će da bude kraj svega. Pregrupiše trupe, pretražite sve. Moramo da vratimo tog Fugitoida. Spremimo i zapovednu jedinicu.
Ovu akciju ću da vodim lično. Ajde, beže nam! Pogledajte ovo, momci! Da bežimo u tome! Uz malu pomoć sudbine. Jo, mnogo sam dobar! Prikolica, nabavio sam prikolicu! Lansiranje 9, gospodine Sulu. Vodi nas u orbitu. Don, hoćeš ja da vozim? Sve je apsolutno pod kontrolom. Baš sam to hteo da uradim. Mozar javlja bazi. Prate nas. Uništite ih. Razumem, komandante. Imamo rogate glave sa zadnje strane. Čoveče, kako bih voleo da ova leteća kadica za kupanje ima neko oružje. Ovako smo samo putiće pakice. Kornjače, u stvari. Sve jedno. Ovo će sad da bude jedan ekstreman let! Plašio sam se da ćeš to da kažeš. Ovi glupani možda jesu opasni, ali Don je naučio da vozi u Njujorku. Moramo da nabavimo neko oružje. Što bi učitelj rekao, sve može da posluži kao oružje u pravim rukama. Vi, momci, izgledate umorno. Sedite! Ostavi te svetleće dugmiće, majki! Ali moglo bi da bude nešto stvarno dobro! Ili ne! Pogođeni smo! Spašen sam! Spašen sam! Padamo! Aha! Kočnice, pritisni kočnice! Lepo sletanje, batice. Moglo je da bude i gore. Mislim da nije. Izgubili smo profesora. Sada ga nećemo naći. Što znači, nikada se nećemo vratiti. Izneverili smo sami sebe. Izneverili smo učitelja Splintera. Razvedri se, Leo. Smislit ćemo već nešto. Uvek smislimo nešto. Pa bio sam toliko slobodan da stavim tragač na našeg malog prijatelja. Dobar potez, Doni. Šta je to? Borba, u blizini. Idemo! Voleo bih da bar jednom idemo u suprotnom pravcu od mesta eksplozije. U šta smo se upleli ovaj put? Momci, Fugitoid je negde tamo. Vreme je za spasavanje. Yeah!
štedljivi triceratonci! Uništite ih! Sve jedinice u pun napad! Federacija će da bude poražena. Pravit ćemo naša pokoljenja na ruševinama njihovih gradova. Komandante, Fugito, ide unutra na sigurnom. Odlično. Neka se povuku sve jedinice i spremite se za odlazak. Glave sa rogovima odlaze. Idemo! Ovi laseri su baš cool. Ne razumem. Zašto bi bunker imao deo za tovar? A? Možda zato što nije bunker. Triceratonski brod mora da dobije dozvolu da bi mogao da napusti planetu. Neka planetarna odbrana pripremi jedinice vazdušne odbrane. Komandante, federacijski brodovi spremaju vazdušnu odbranu. Aktivirajte jonsko paljenje. Ali to će da nam potroši sav benzin. To je jedini način. Uradi to. Momci, pogledajte ovo! Mi smo u svemiru? Ha? Sklonite se odatle, momci! Mi... Nemamo... vazduha! Zadrži svoj dah! Ali kako ćemo da se... Zadrži dah! Zadrži svoj dah!